Šta je to sa njom? Pusti je na miru. Wow, gledajte! Takmičenje u vožnji skateboarda i postoji kategorija za pse. Moram da učestvujem. Idem po svoj skateboard i počinjem da vežbam. Houstone, imamo problem. Koji Houston? Nije važno. Zdravo, mi smo ljubimci strava i volimo kosu. Družina smo prava i imamo mnogo avantura. VIP Pets, VIP Pets, mi smo VIP Pets. Nezaustavljivi kad zajedno smo. Love is your sheet, I love VIP Pets. Baš čudno, zašto Taylor nije na mreži? Mislim da nećemo viđati Taylor ovih dana. Zašto? Mnogo trenira za takmičenje. Ja sam čula da je svetski rekord 3,5 kruga. A ona hoće da izvede 4 kruga. To je nemoguće. Ali to je njen san, zar ne? Pa, stvarno se mnogo trudi, pa moramo da je podržimo. Da, prijateljstvo je najvažnija stvar. Od toliko okretanja jej kosa izgleda kao špagete. Zdravo, Kjara! Taylor vežba po ceo dan. Stvarno je motivisana. Rekoh vam, ovo je pogrešna porudžbina. Ovaj sprej je samo za pse sportiste. Ne mogu da ga koristim. Ujko, samo ga kupi. Biće savršen za Taylorinu kosu. Može da ga koristi kad izvodi svoje trikove. Ups, samo sekund. Misliš da treba da ga zadržim? Naravno, Ujko. Samo probaj. Hajde. Wow, ni tornado ne može da pokvari tu frizuru. Ništa ne vidim. Zdravo, ovde Gwen. Mi se malo odmaramo u mom stanu. Dolaziš? Izvinite, devojke, nisam raspoložena. Šta nije u redu, Taylor? Da li je to zbog takmičenja? Moram još da treniram. Kosa mi je u neredu i ne mogu više ovako. A ako sad stanem, neću moći da pobedim na takmičenju. Hoću da budem sama. Sirota Taylor, moramo nešto da učinimo. Moramo da pozovemo Fabiju i Fabija da reši njen problem. Ne može da se takmiči takva. Frizerski salon, halo? Kjara, treba nam termin hitno. Za Taylor, to je pitanje života ili smrti. Fabio! Mnogo sam trenirala. Hoću da napravim 4 okreta i osvojim nagradu. Ali od ove kose ništa ne vidim i prosto ne mogu. Koristit ćemo novi super sprej. Vidjet ćemo. Prvo moramo da sredimo ovaj nered. A sad, super sprej. Skater style. O, takmičenje uskoro počinje. Sreće što su te tvoje drugarice pozvale na vreme. Šta nije u redu, Taylor? Zar ti se ne sviđa? Nije zbog toga, Fabio. Baš mi nedostaju drugarice. Napustila sam ih zbog treninga. Mi vrhunski sportisti smo vrlo usamljeni. Moramo nešto da uradimo. Devojke, rešili smo Taylorin problem. Sad je vaš red da odete na takmičenje i podržite je. Ovog puta Fabija je u pravu. Napred, VIP Pets! Ovog puta? Ma ti! Dame i gospodo, u kategoriji pasa napred Taylor! Stiže nam Taylor! O ne! Gde su moje drugarice? Hajde da prestanemo sa... Podsjećamo vas, slikanje s blicom nije dozvoljeno.
Vežbala si tako naporno, Taylor. Ovo je tvoja prilika. Sudije su odlučile. Prvo mesto odlazi prvoj kuci koja je napravila 4 okreta. Taylor! Da, ali malo je nedostajalo da uništiš sve svojim blicevima, Lady Gigi. Važno je da je Taylor nagrađena za svoj naporan rad i trening. Ono što je važno je da sam naučila da ne bih uspela bez drugarica. Pa, ovaj pehar nije za šalu. Da proverimo ove keksiće. Da li su jestivi? Wow, ukusni su. Izvinite, moram da idem u toalet. Drugarice, nikad više neću stavljati takmičenje iznad našeg drugarstva. Wow, gledajte, takmičenje u surfovanju. I postoji kategorija za pse, moram da učestvujem. Vidimo se, drugarice. Pa, ovo je već viđeno. Šta? Nije važno.